Hvala najlepše, Marko. Sve smo čuli. Mislim da ništa dobar nije ostalo. Dobar deo Beograda je sad na pijaci, kupuje za večeras. Biće opšte slavlje, pobjeda Zvezde nad Napolijom, veliki povratak u Evropu. Stanislav Karaci, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i dobro snašao. Danas je crveni dan. Čekaj, ti si mene ukorio što sam u plavom, ja one jugoslovenske boje sam obukao. Danas mora u crvenom, pa je Irina se obukala. Nisam ja ove roze. Više. Ne, ali ja sam tebe pohvalio zato što si prema gostima se obukao. Yes. Ja sam igrač jugoslovenski, nisam ovaj srpski. Istina. Tako, da. Tako ti si bio mega zvezda. Imamo i plavo i crveno i belo. A zato i Irini čestitam, ima podršku ovaj. Iako je Partizanov. Istina, večera svi navijamo. Koliko će biti gledalaca, stadion Marakana može sada stane oko 50.000. Ja sam gledao kad si ti igrao protiv Panathinaikosa u onom legendarnom kupu šampiona. Tad je na stadionu bilo 110.000 gledalaca. Kako je moglo da stane? Kako su sabijeni? Ja se više i ne sjećam da smo tad imali manju kilažu, da li... Pa, bili smo studenti, bili smo gladni, tako da smo mogli da stanemo. Najverovatnije to. Evo, sada ima numerisana mesta i ima određeni prostor koliko treba po zahtevima UEFA da se postave ovaj stolice. Tako da ima puno razmaka i između tih razmaka sad bi mogli da stoje opet pola i mogao bi opet da bude 100.000 kad bi stali između redova. Ali evo sad su najstrožije zabranili između redova, mora prolazi da budu, niko ne smije da sedi na prolazima. Pa to je odavno, ali do sada u jednom vremenu su ovako nas tretirali malo siromašno, pa su sada eto prešli preko toga, pa nam malo i dali malo kaznice, pa onda su sad naredili da to mora da ide tako preko... Ja sam se uplašio zbog onih skandiranja da će nas kazniti ponovo bez publike, međutim ipak smo prošli sa zabranom da naši navijači ne mogu da navijaju u Napulju, u Parizu, u Liverpoolu. Ja sam bio u Salzburgu privatno, moram da kažem. Šta su radili naši navijači? A nisu to naši, mislim jesu naši navijači, ali to su sve i tu na tom mestu je bila publika i navijačka publika koja živi u inostranstvu. I oni su to dobro podelili, pa su izdvojili i iza tog gola je baš to koji su provalili, to su navijači koji žive u inostranstvu. U Nemačka... To su zvezdini navijači. Zvezdini navijači, ali... Su građani Austrije, Nemačke. Da, oni, i zato mi nismo dobili zabranu navijača, najverovatnije. Imali su ovako milosti malo prema nama i drugo, bilo bi greota da otvaraš posle 25 godina jednu utakmicu Kupa šampiona i da nemaš publiku svoju, a preko nje si uvek došao do najvećih rezultata. E sad, mnogi se plaše večeras da naši navijači ne budu, kako sam samo lepo rekla, naši sam rekla, iako zvezdini navijači, ne budu isprovocirani. S obzirom to da, ako sam dobro shvatila, će i jedan Albanac igrati u protivničkom timu i sad ako bude opet pokazivanje Orlova ili tako nešto, ako budu isprovocirani, kako će oni uopšte reagovati? Pa ne verujem ja da će bilo šta da bude u provokaciji. Pre svega moram, pošto sam bio u Salzburgu i došao sam malo kasnije jer je bila velika gužva i teško smo mogli da prolazimo. I da pohvalim navijače, naše navijače, kad govorim naše, govorim beogradske i oni koji su došli iz Srbije. Onog momenta kad sam ja došao, došao sam zadnji na redu, bio sam možda jedno 500. Jedna grupa ta navijača, beogradskih navijača, kad je videla mene, rekli su dajte napravite špalir da prođe naš majstor. I svi ti koji su bili u našoj grupi sa strane kod kornera, nijedan nije napravio nijedan incident. I moram da ih pohvalim i kažem, nikad nisam prisustvovao u utakmici naših navijača da nisu pravili neke gluposti, a sad nisu. Ali evo, navijači Napolija su poznati u Evropi, njihov vođa se nalazi u zatvoru, optužen za čudovišna krivična dela i govori se da će ti radikalni navijači Napolija biti sačekani u nekom kavezu i dopremljeni na stadion da će ih držati u kavezu. Evo ti je čuo, juče je to pisao. Nije to kavez, to je normalno jedan prostor koji se ograđuje posebno
gde posebno dolazi policija koja zna to da radi taj posao. I to je dobro što će biti izdvojeni i što će biti tih, ajde kažem, čepova različitih i praznina koje će... Da ne dođe do nekih sukoba. Da ne dođe do sukoba, ali ne verujem da će, jer sve jedno, i što naprave ovde i njihovi navijači, oni će biti kažnjeni. Odgovarat će Ne, odgovarat će oni tamo. Svako odgovara za svoju publiku, zvezda u organizaciji, a oni to što urade. Kakva je vaša prognoza za večeras? Znate šta, ja sam uvijek optimista. I ja mislim da je jedan dobar rezultat, nerešen rezultat na početku. Ja sam rekla 1-1, Marić kaže 2-0. Ali ja očekujem pobedu, pravo da vam kažem. Nije to neka velika pobeda, rezultatski. 1-0, ja spavam mirno, jurio sam neke golubove, nisam stigao ni jednog da uvatim i zato mislim ili je 0 ili 1. Ali ono što mene raduje, to je jedan... prilaz Milojevića koji pravi jednu sjajnu atmosferu, koji smiruje i igrače i publiku i govori da će da igra onako kako Zvezda uvek igra. A moram da priznam da ove godine Zvezda i prošle godine Zvezda igra sjajno. Ovo što sam vidio zadnje protiv Radnika, nevezano sve da li je slabiji i da li su imali igrača manje. Ono što sam vidio na terenu, načine koje je Crvena Zvezda igrala, to se dešava posle ne znam ja koliko godina. Kad je toliko gola Zvezda dala, sećaš ti? Pa, ja se sećam ovih, ali ovih se ne sećam. Ovo davno nije bio. Ali stvarno, pogotovo novi igrač. Ne, ja sam čuo da je to zbog Novaka Đokovića, da su hteli da se brukaju pred Novakom Đokovićem, pa su zato malo zapali. Pa videli su da se on povratio, pa onda ajde da ga daju stimulans. Nama jedina šansa da uđe i Novak Đoković kad bude stani pani. Evo Milović kaže, upravo je moj kolega Anđeloti, mi smo fascinantni outsideri. Znate šta, svi imaju koji su visoki. Oni svi vole da budu i dalje visoki i da se odnose prema drugim potcenjivački. Bio je i Milano takav, bili su i drugi klubovi, evo i Liverpool s kojim se mi sastanemo za dve nedelje. Isto su bili nadmeni kad smo mi igrali sa njima pre toliko godina, pa smo još išali i ovde i tamo. Tako da to nije isključeno da Zvezda odigra dobru utakmicu, kvalitetnu i da, Boga mi, rezultat bude na našoj strani. Ako Mirka kaže samo pobeda i da njen muž ima veće srce od svih zajedno, onda će to tako i da bude. Ne znam da li može neko da kaže nešto posebno i da ima neko posebno srce. A i Dulaj Savić kaže, sine, obraduj me večeras. Daj Bože. Ali evo u nekim novinama piše, nišani pali u Napoli. Kao da je rat. Pa dobro, oni misli na fudbalskom i žargon, tako da... Mnogo hvala što ste bili gost, gledamo večeras utakmicu, pa ćemo sutra da komentarišemo. Hvala i vama, dragi gledalci, vidimo se sutra ujutru, od 5:30 do 11:10, znate već, jutarnji program Pepi televizije, uživajte u današnjem danu, prijatno. Ajde, dok ja ne odem, ovo je da vam pokloni po jedan privezak naš Zvezdin. Jesi ti partizanovac, ali... Poklonit ću nekom zvezdašu. Jel se pokloni poklanjaju? Pa ne. Ne, ne. Neću. To je čisto ovako jedna mala pažnja. Od srca, naravno. Pošto sam ja u crveno, budite vi malo u crveno. Hvala, ja sam nepopravljivi zvezdaš, kao što se zna. Hvala. Vidimo se sutra ujutru.